I pozdrav mi ljudi, ja sam Marquis Games, danas igramo Skyblock. Znači tu sam već uradio ovu mašinu za plavljenje kamena. Imamo 18 drta, što je super, mogu da proširim ostalo. Samo da vidim da ne upadnem u lav. Šta radim? Ovo je prva epizoda Skyblocka. Samo, dobro. Ovdje bi mogao odmah. Tu. I ovdje da mi ne padne sibling. Nešto već imam jedan. Ne, dobro. Nije loša ideja. Mislio sam odmah da sam urano metal. To ću morati ići. Aj. Ja sam trebao tu postaviti, tako da. Ajmo. Treba mi hrane, ne. Joj, pa loše ovo, što nema hrane. Obavezno rekli da mora biti na lako. Cepanjem drva. Sam da ne padnem. Treba da mi padne jabuka jedna. Monte. Jabučice. Padni mi. Monte. Ajde, padni već jednom. Sipling! Propade dole. Evo. I još jedno drvence je ostalo. Ja, to. Gotovo, 14 drveta imam. $56. Sipling! Oh yeah! Imam sipling. Vidite kako drži đolo. Sipling! Sveti sipling, tu ga postavim. Tu. Tanu. Tu. Sipling. A zar su ljudi? Šta bi ja u ovoj epizodi mogla? Znači tu mogu napravim kamp. Sticks. Kamp. Di si kamp? Ali treba mi kamen. Ovo sipling. Ponovo siplinga mrzim ja da radim. Gdje mi sad nađe reklama? Ja nastavljam dalje. Nastavljamo dalje. Jabuka! Jabuka! Jedan sam našao jabuku. Sveta jabuka. Da ste mu čest, ne mogu da izgubim. Super. Pa ja imam ovdje kamena. Treba nam samo 3. Pa nisam. Ode mi ovaj u lavu. No.
Idem po onaj metal. Boje. Evo ga. Imam to i drta. Neću tu. Nek padne sipljeno dole. U stvari nije to sa sipljeno. Ovaj. Yes. Evo gdje. Kram ili... još metala. No. No, dobro. Kada je premuđe bacio. Klip epizodu. No, tako. Budi dobra vodo, nemoj da me zezna. Ovdje ima onaj izvor metala. Od dolje moguće vidite koliko metala ima. Ja sam kupio 7 komada, to je sad 7, evo ga. Juglja ovdje dosta. Ajde da iskoristim kad već ima uglja. Da iskoristim i ugalj. Super. Da ovo radi, ja sam pokvario. Zašto sam 2 puta... Ne, sad sam znao da ću ga pokvarim. Pa, ne mogu da verujem. Zabeljao sam. Jaj. Ne mogu da. Super, ispravio sam stvar, ljudi. Znači, nastavljamo dalje sa Skyblockom. Tu imamo to. Sad bi mogli... Slabovi. Šta bi sad uradio? Ovdje imam jednu kofu s lavom. Ali najbitno. Tako da, ljudi, to je bilo sve za nas. Nadam se da ste uživali u klipu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao. Ej, je gotovo. Ja sam Đolo Full TV. Što si ga javim ljudima neki. Tako da, ljudi, to bilo sve za nas. Nadam se da ste uživali u klipu. Vidimo se vrlo skoro. Ćao.